jedne pozicije ja gubim. Da čovek nema leba da jede, imam B ovog Milančeta, ja odigram A4. Ja odigram A4, izgubim partiju. Ne znam, nema, možda ima u Novom Sadu, ne znam, stvarno druže, stvarno ne znam. Imaš sve, sajt chessresults.com, sve možda vidiš kad se igraju, šta se igraju, tako dalje, da znaš. Al Capone, samo da ti odgovorim. Sve piše chessresults i onda uđeš chessresults.com i onda Srbija. Dobro, ajmo dalje. Dobro. Kako će se? Ajmo dalje. Dobro, sve stoji. Kažemo Volga, klasičan pozicija iz Volge. Igra dobro lik, moram da priznam, igra dobro. Za tako mali rating igra dobro. Čekaj me još malo. Čekaj, ja ću doći. Molim vas, zapratite me na YouTube-u DTChess, na Twitchu TasevD, i tako dalje. Koga ako znam? Gledao sam nešto, to je onog Dražića. Da, znam Dražića. Znam Dražića. Dobar velemajstar, igrali smo mnogo puta iz Novog Sada lik. Mnogo puta smo igrali što na 5, što na... Da li smo nekad igrali na 15? Mislim da smo samo igrali na 5. Ne mogu da se setim, nemojte mi zameriti. Gricko i Micko! Gricko i Micko! Još jedan Gricko i Micko. Nije, visi na B2 prijatelju. Dobro. Pa dobro, vidjet ćemo. Vidjet ćemo da ćemo igrati, šta ćemo igrati, vidjet ćemo. Kako to ću da pojedim? Možda pojesti. E sad bih možda mogu još da igram kroz centar. Mislim da sam malo bolji ovdje. Vidjet ćemo da će se igrati, šta će se igrati, kada će se igrati, zašto će se igrati, tako bliže, šire, dalje, gore, dale. Možda ovdje mogu da dobijem partiju, možda. Sviđa mi se, visi na E4. Da, definitivno sam prijatniji ovdje. Moje neko mišljenje, definitivno sam prijatniji ovdje. Definitivno. Ali dobro, da vidimo. Da vidimo neke pozicije. Moramo naravno da vidimo neke pozicije. Čekaj H6 da mu ne dozvolim neke hajduke uskoke. Zanimljiva pozicija, vrlo zanimljiva pozicija. Za početak imam bolje vreme za minut, za početak. Pa ćemo da vidimo dalje. Ne može da stane topom tu, vrlo jedna, da kažemo, lovac koji radi. Hoće E5, naravno, prijatelji moji, da ti E5 neću dozvoliti. O, dobro, ajde. Odigraj E5, pa odigraj E5 da ti nabodem D5 da zavrištiš. Možda F5. Možda prvo skakaš D4. Možda prvo skakaš D4. Pa dobro, ne znam, vidjet ćemo, ne znam, stvarno ne znam. Sve što bude bilo, ja ću ti javiti, druže. Ako budem bilo kakvu informaciju imao, budi siguran da ću ti ja javiti, nemoj da brineš. Budi siguran, druže, da ću ti ja javiti. Šta odigrati ovdje? Sad mi je problem šta odigrati ovdje. Možda tu i pojesti ovdje, ali visit će mi tu. Ne sviđa mi se pozicija, iskreno da budem, ne sviđa mi se pozicija. Možda sam slabiji malo ovdje, možda sam malo slabiji ovdje, možda. Ne sviđa mi se pozicija, ali ajde probam, da vidimo gdje smo, šta smo, kako smo, da li mogu da izdržimo ovu poziciju. B6, dobar potez B6. Ja sad već ovdje mogu da pojedem i imam tu. Sad već ovdje mogu da pojedem i imam ovdje. Da napravim neku kontra igru. Ali ima LB5, nisam vidio LB5. Nisam vidio LB5 i visi mi ovdje, cela tabla mi visi, odjedna mi cela tabla visi. Kako se ovo desilo? Kako se ovo desilo, Dejane? Čekaj, ja da pojedem nešto. Čekaj, zemljače, ja da pojedem nešto. Da ne bude samo da si ti gladan, ja sam gladan. Igra čovjek dobro. Ali malo si previde ovdje, zemljače, neke pozicije. Jeste, valjda, ko zna da li je živ, da li nije. Ne znam, možda je živ. Jeste, sigurno je živ. Trebalo bi da bude živ, ne znam. Nisam imao dugo kontakta s njim. Nemam je ovdje. Visiš tu. Čekaj, ide Milan. Ide Milan, zemljače! Ide Milanče, zemljače! Nisam ti da te upoznam, ja sam Milančetom. Sad ću da te upoznam sa Milančetom. Milanče! Zemljače, si čuo za Milančeta? Zemljače, nisi čuo za Milančeta? Prijatelju, nisam vidio,
Izvini prijatelju moj, nisam vidio je. Pazi, hoće da mi proda štos. Pazi, čovek hoće da mi proda štos. Pazi, čovek hoće meni ovakvom čoveku da proda štos. Pa gde je meni da proda štos? Gde je meni, prijatelju, da proda štos? Čekaj, hoću LG5 da te vodim u pozorište. Vodim te u pozorište, prijatelju. Naravno da se šalim, jevati. Što je ovo, šah odavde? Čekaj, vidim kako dišeš. Čekaj, pojedem ovdje. Šah mi je, vidi ovo, kako te... Ne, izvini, nema remija, prijatelju, izvini, nema remija. Imaš 4 sekunde, nema remija. To sam znaš da nije remija. To sam znaš, prijatelju moj, da nema remija. To sam znaš, prijatelju moj, da nije remija. Izvini, izvini, malim ti...